Recimo nekog mladog lava pored sebe. Ali izgleda ovaj stari lav nije mogao bolje da ima noćas od vas. Tako mi se čini, nadam se da je... Nadam se da sam upravo, je tako? Hoćemo starog lava, može? Ajde. Yeah.
moja visila ne čovek moja očivo nemoda nije tekno čas mesto u mom hladnom hodniku da mi došla do mog srca ne znaš tajnu loziku ne bi treba neko snaža neko ja visila a ne čovek moja a ne čovek moja.